Ajde da se podsjetimo šta je bilo u Nišu pre 10 godina. Koliko fabrika je bilo? Koliko je fabrika radilo tada? Sve je bilo uništeno. Bukvalno sve, od prve do poslednje fabrike, sve je uništeno. Ostalo nešto malo od Benetona. I da ne pričam Filipa Morisa, dakle, i ništa više. I bukvalno ništa više. Sve fabrike uništene i razorene. Lično sam doveo u Niš, mislim, 8 fabrika. Lično. Angažujući se sa svojim timom u privlačenju investicija za Niš. Šta je Niš imao od autoputeva malo dalje? Mogli ste dođete do Grdelice, do Grabovice dole, ni metar dalje autoputem. Sad, dokle hoćete, do granice sa Severnom Makedonijom. Da dođete do Proseka i Sićeva, pa mučenje. Koliko smo imali samo saobraćajnih udesa i stradalih ljudi u Sićevačkoj klisuri. Sad imate najmoderniji autoput do bugarske granice. Mi sada gradimo brzu prugu Beograd-Niš, gde će Beograd-Niš, centar, da bude sati 45. Sve što ekonomski budemo brže rasli, autoput će nam biti puniji, bit će nam potrebno 2,5 sata i 3 sata da se dođe od Beograda do Niša. A vozom ćemo da stižemo za sati 40 za samo 4 ili 5 godina. Pa to su nemoguće stvari za Niš. Pa od Niša sad idemo preko Merošine, gradimo brzo saobraćajnicu prema Prokuplju, Kuršumliji, Prištini, Gračanici, čemu god hoćete. Na svaku stranu od Niša ide autoput novi. O aerodromu da ne govorim. I tornju i kompletnoj rekonstrukciji i svega drugog. O kliničkom centru u Nišu da ne govorim. Potpuno novo izgrađeno. Dakle, samo hoću da vam kažem do toga da sad ćemo da radimo porodilište. Naravno, uvek radimo i Ana i ja znamo o čemu pričamo, samo se čim budemo mogli, mi ćemo da govorimo javno i o novom investitoru.